Ali... Ne vjerujem, ali... Ima nešto malo gore. Sve te šale se svi za uzete. Puno su sve se jebate. Što? Velikaši, god. Šta je to pokazala? A nije malo ovako. Ne treba hazbe. Ivana, imaš tablete za smirenje? Nisam probiraš, pa nema. Ali Dora ima. Potrebno je. Ne vjerujem. Daj, piši, ja moram ovo. Izbože ti sigurno. Nije. Dve. Kaj je sad napravila? Još mraktorno. Mora odspavati, da sam se kompućala. Nije to da. Ne. Ne, samo ti ne poliš, pa dobro bude da se ne bu 3 sekunde. Što? Ide materi. Psovala je Ivana. Tebi kad ne brzdem od plake, oni sam mali. Nećeš peti, ješ poštiru. Peti neke od je napravi. Joj, toliko je masno da moraš sjediti banju, ja da mi ne bu prena, lovađe! Sa plavim španjom. Moja ureda. Ovo je ureda. Štuc. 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 Na čemu si ti danas, Dora? Štuc. Ova crkava. Pusta ti je dobar ritam.